Evo nam je onaj plavi most što ga je srušio kamion. Ogromna reka. Ova je montaža gotova. Hrana. Bojila gicina. Šarena. Ovo je kolubarski gušter. Mnogo je brzo. Čekamo šarena, ali kreće kiša. Kreće ozbiljna kiša. Jedan mak. Mrka kapa. Posle kiše druga i traktor. Pada veče. Oće neko nevreme. Boga mi, vreme da se beži. Pedeset stepeni je potnik. Au. Za Goću, da vidimo kakav je taj DCI, tako? Diesel Turbo Injection, da vidimo kako radi to benzin. Nije važno koliko brzo može da ide auto, već koliko brzo stigne od 70 do 100 i nešto, to je važno. Sad ću ispraviti greščicu. Šumovac. Razbuka. Organiziramo naši. Sasvim dovoljna demonstracija. Sasvim dovoljno. Pokažemo znanje iz fizike. Naravno, nemojte ovo da radite. Posebno nemojte u levoj ruci držite cigaretu dok vozite 130, 140. Da, to nije neka brzina, ali nije ni mala, već dozvoljena brzina je ova. Tako da držite se propisa i nemojte se zajebati na ustavnim stvarima. Ne pokušajte u kući. Ajde, čao. Stigli smo na plavi most. Jebi ga, lik nam je zauzeo mjesto. Do kurca. Šta da radim? Buće od bilo šta? To ja nije bio. Ozbiljno. A šta si jurio, soma?
Soma, a? Šaran? Niko ništa. Niko, ja sam imao neke udarce juče jebi ga. Ali ima nekog ovdje, pecaj. Ima pekar. Ej jebe. Nema ovo na prvu, na drugom ima. A možda prva stane, a? Ima šaran? Ima po tu su. Ali bolje dole na prelivu ili? Ovdje, a? A jeste bolje dole, ali ti je mnogo blizu. Da, dobro. Aj, hvala ti. Ćao. Jebi ga, stao nam lik na mjesto mi stao. I kurac. Sad ću da vidim. Jebi ga. Ovog čovjeka sam pitao, dobar je polovac, hvata soma. Nije šarandžija, ali ne veze. Ajde, čao, javljam se parkiram sam. Evo da pokušamo da isečemo jednu suvu travčicu. Evo je travčica. Evo i makaze. Ovo su ozbiljne makaze. Ne da se trak. I ne da se. Evo je. Uspjeli smo sečemo. Evo ih one makaze. Međutim, ipak nisu toliko ozbiljne. Jebi ga. Tako da moram kupiti neke prirodne, organske makaze. Mora da postoje organske makaze, a? Evo, uhvatio sam kornjaču. Klubarsku, ne znam šta ću s njom, jebem joj mater. Gledaj evo. Kornjača, znači ladno. Gledaj kako je to. Pojela je udicu. Evo je kolubarska kornjača. Pa ovo je nevjerovatno stvar. Inače, kornjača je došla na parče lubenice. To sam vidio od jednog tipa na YouTube-u. I Italijan neki peca šarana na lubenicu. Eto vidite šta, kolubar jede lubenicu. Znači, kolubarske ribe ne jedu lubenicu, jedu je kornjača. Noćas je ko lubenica pun, mjesec iz Bosne. Al ne ladi mjesec. Ne ladi nikako. Tako da vi što mislite da mjesečeva svjetlost ladi, zajebali ste se. I to samo mogu da vam kažem. Čuo sam da su letačima ugasili kanal. Šteta. Nemojte čačkati luci. Nikako to ne radite. Laku noć. Evo gledam kolubarski pauk. Opleo mrežu i čeka. Toliko je hladno da dim izlazi iz usta. Ovo je kautom pokušao da pređe kolubaru. Ovo je nevjerovatno. Da li će uspjeti? Passat, stari model. B3 pređe ko pička, znači jebota šta prečuva. Sad će malo da idemo kroz livadu, vam pokažem kako se vozi auto kroz livadu. Da pokušam stvari da nađem put, jer sam se malo izgubio ovdje u kolubarskim njivama, a neko je prolazio tuda. Sad ćemo da vidimo. Evo ga, nazire se put, malo damo gas. Evo ga, odlično. Tu je put. Je potek. Da pojmo ne se. Tam sam još. Vidi sam se zajedno.
Ali izašli smo, to je to. To je to. Aj, pozdrav, čao. Ivana uvek mora da se nabije neki kulov koji vozi 20 na sat i ne može se obiđe jer ispred kamiončuga i jebi ga, šta da radi. Ima rupa slepi. Hvala Vučketu. Vučke gradi samo autoputeve, to je važno. Ove sporedne zabole na naš korac. Tamo sam obišao jedan kamion i naravno nabija se drugi i još sporije vozi. Pokušamo da ga obiđe. Evo ga Vučketa, novi put. Pozadnji se vidi hram. Neke čukila su bila, nismo ih snimali, vidite kako imamo veliki lep hram. Nisu mi neki bezbožnici, kao i letači, što ne vjeruju u crkvu, misle pročitaju Bibliju pa znaju sve. Kurac moj, znate sve. Na ovom ispadne telefon, istina. I jebi ga, nema što tako. Onda ja nisam išao nikad u crkvu, iskreno. Ali šta da radim? Ja nisam neki vjernik. Mene zovu Luci. Aj, čao. I posle čude što im gase kanala. Stigamo na zeleno.